Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Sanja Marinković. Dobro je, Sanja, nemoj više da me ljubiš. Ja bih volao da to tako idem i delim svim ljudima. Bože, Sanja, pa pomislili bi ljudi da nisi normalna. Ja kažem, baš me briga, to sam ja. Okej, nego, ja sam tebe zvao danas da mi kažeš zašto su ti ukinuli onu emisiju, onog bračnog sudiju. Ja sam imala problem kada snimam bračnog sudiju emisiju. Dobro, to sam čuo, nego čuo sam od tvojih kolega da si tužila Mitrovića, da mi nije jasno zašto. Više ne znam ko je koga tužio. Ali Sanja, ja mislim da si ti tu kriva. On te je i prošli put lepo opomenuo da ne vrištiš dok pričaš. To on, mislim, iskreno ne može nikome da prija. Pa jeste, mora da se uozbiljiš. A rekao bih i da si na dobrom putu. Što sam čuo od tvojih kolega da hoćeš da otvoriš školu za vikanje sa Leom Kiš. Ako budem našla neke dobre partnere i neke dobre prijatelje koji bi mi u tome pomogli, pošto to sve mnogo košta. Ukoliko takvih ima, slobodno mi pišite, pošaljite mi neki mail. Joj, Sanja, pa nisam ja siguran da li je to dobro. Jednom kad su se glasno smele ti i Lea Kiš, toliko ste vrištale da su popucali svi prozori na Pinku. Kako si to zaboravila? Ja to ništa nisam radila, ni to prvo da vam iskreno da vam kažem, ja to ni ne znam da radim. Nikada nisam ni probala. Dobro, dobro, verujem ti. Samo nemoj da počneš i ovde da vrištiš. Ili još gore da se glasno smeješ. Nemam pare za novi studio. I zato idemo napolje za svaki slučaj. Odmah. Ćao svima! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM. Najveći hitovi za celu Srbiju.